uvaženi gospodine dekane, uvaženi profesor Vrtijeviću, uvažene koleginice i kolege i dragi studenti, dozvolite mi prvo da vas sve pozdravim u ime najstarije i najveće srpske škole koja se zove Univerzitet u Beogradu, koja je potekla na temeljima velike škole Dositeja Obradovića, a Dositej Obradović je potekao na temeljima Nemanjićke Srbije. Cijela srpska istorija, istorija srpskog društva i državnosti sublimirani u Univerzitetu u Beogradu. Univerzitet u Beogradu je osnovao sve ostale univerzitete u Srbiji, univerzitete u Makedoniji, univerzitete u Crnoj Gori i univerzitete u Bosni i Hercegovini. Tako da ova škola koja ima poseban značaj za srpsku zemlju i društvo, o tome govori sadašnja situacija, gde 99% srpske vlade su bivši đaci ove škole, računajući predsjednika države i premijera. Mi živimo u jednom modernom društvu, koje je društvo zasnovano na znanju, na modernoj tehnologiji i koje predviđa da moramo da imamo visoko obrazovane mlade ljude. Projekcija Evropske unije je da 40% omladine treba da bude visoko obrazovano. Nažalost, u Srbiji postoji 40%, ali 40% nepismeno. Srbija je daleko od tog ideala i neko treba da stvori tih 40% obrazovanja. To se ne stvara na univerzitetu. Obrazovanje ljudi počinje u predškolskom uzrastu, obrazovanje ljudi počinje na nivou vaspitača. Vaspitači su najznačajniji ljudi u životu bilo kog čoveka. Ja kad sam kretao u školu, tukle su mi majke i baba da me privedu kod učiteljice i ona se pojavila jedna divna žena koja se zvala Radmila Popović i koja mi je objasnila da škola nije strašna, da je škola lepa i da je učenje samo po sebi lepo, ali učenje nije samo lepo, učenje je korisno. Od obrazovanja može da se živi i obrazovani ljudi uvek bolje žive nego neobrazovani ljudi. Obrazovanje će doprineti da imate kvalitetniji i bolji život. Imate jedan vrlo važan zadatak da obrazujete mladu generaciju. To što ponesu iz predškolskog uzrasta i što ponesu iz osnovne škole, to će obeležiti njihov život. Već na tom nivou se stvara sistem vrednosti, na tom nivou deca uče šta je etika, šta je estetika, šta je pravedno, šta je pošteno. Ako to tad ne nauče, neće naučiti nikada. Mogu da nauče tehnologiju, mogu da budu fah idioti, da znaju neku struku, a nikad neće biti ljudi, nikad više. Da li nije dovoljno da budete samo profesionalci, vi morate da budete pre svega dobri ljudi koji imaju visoke ideale, nadzore, kako hoćete da kažete, i to tek zajedno čini kompletnu ličnost. U srpskom narodu su postojala 3 zanimanja koja su bila sveta. Jedno je pop, drugo je lekar i treći učitelj. To su 3 zanimanja, sveta zanimanja i ona su i dan danas sveta. Ja želim da našoj novoj generaciji Vucoša, kao što je rekao naš dekan, želim dobrodošlicu na naš univerzitet. Došli su mladi, ali bi zamolio dekani kad odlaze da budu mladi, oni studiraju 10-ak i kusur godina, tako da treba što pre da odu i što se pre rastanemo, rastaćemo se u ljubavi bolje i za vas i za nas. Znači, vi trebate da idete to što ste naučili ovde, da znanje širite po Hristovi apostoli. Morate da prenosite znanje u društvo i u mlade ljude. Ja vam želim puno uspeha i vašim nastavnicima i vama i u profesiji, a i u ličnom životu. Izabrali ste jedan elitni fakultet Beogradskog univerziteta, najmlađi naš fakultet, neki su stari po 200 godina kao filozofija, kao pravo. Mi smo sad skoro slavili koliko je bilo 10 godina, to je osnivač profesor Vrtijević, a odnosno naravno što se pokazalo i što svi znamo da su najmlađi uvek najbolji. To je dokazao fakultet, a to ćete vi nama da dokažete. Na mladima svet ostaje. Mi možemo samo da se ponašamo kao Duda Ivković, da se smejemo kad igrate dobro i da vas grdimo kad igrate loše. Ali morate vi da igrate, a mi da sedimo na klupi. Želim vam puno uspeha.